Direktor osnovne škole Ivo Andrić. Kada se kaže osnovna škola Ivo Andrić, to je jedna od naj... Ja moram, evo ja pričam. Direktor, vi ćete sad možda da vam bude neprijatno u sljedećih 10-15 sekundi. Jedna od najboljih škola u Srbiji, veoma referentna škola, škola koju treba gledati kao primjer, kao uzor. Hvala pre svega direktoru Milanu Pašiću, koji sam tamo bio u toj funkciji edukacije đaka i dan danas također, ali i kao profesor fizičkog vaspitanja, je tako. Ali to je bilo dugi niz godina, posle toga čini mi se prava odluka u pravom trenutku, na pravom mestu, u pravo vreme, kako god hoćete, za pravo decu, ta škola doživljava jednu veliku ekspanziju u svakom smislu. Pre svega hvala vama, ali hvala svim vašim saradnicima, pre svega mislim nastavnike i profesore, ali boga mi svima ostalim, od obezbeđenja do ne znam one tetkice koje tamo također čisti, briše i brine se za tu decu. Hvala na lepoj najavi, ono što bih rekao... To je od srca, nisam smišljio. Da, da, da. Pa već znamo se već od duže niz godina. Pa stvarno nisam smišljio. Kolektiv je taj neko koji je, kažem, predložio tu celu priču, da ja dođem na to mesto prvo kao vršilac dužnosti, a sad je peta godina, sad je išao reizbor. Kako nije. U decembru, da. Drugi mandat, kako se to kaže kod nas u prosveti. Tako da su dali poverenje na to što mi radimo, stvarno se trudimo da... Zajednički, znate sami, ne može, bez timske igre, bez saradnje, teško je sve. Jeste, ali ono kad čovjek ima neku viziju, kad mu ništa nije teško ili kad mu većina stvari nisu teške, onda se rezultati vrlo brzo daju vidjeti. I ono što je drugima veliki problem, kod vas je prošlo, u drugom smislu problem, znači drugi imaju problem sa brojem dece, nemoj dovoljno broj dece, imate naprotiv više nego što možete primiti. Tako je, slatke muke, nama je stvarno jako žao, mi bismo primili svu tu decu i sve te roditelje. Ali ne može. Ali jednostavno, prostorno te mogućnosti nam nisu, mi sad svake godine upisamo ili 5 ili 6 odjeljenja prvog razreda, prošle godine upisano najviše 170, mi smo morali nekih 10-15 prvačića da ne primimo jer nemamo prostornih mogućnosti. E sada, ono što je, kažem, u toj situaciji jako lepo, lepo je što imamo jako pozitivnu saradnju kako sa roditeljima od samog starta kada dođu. To je možda ključna stvar. Imamo sa lokalnom samoupravom, imamo između sebe jako dobro saradnju. I to je ključna stvar. Pa mislim, znate kako, i sa ministarstvom, i sad ja ispredne nešto hvalim, ali ako postoje sve te neke strukture i sve to postoji nekim svojim tokom, svako je zadužen za svoj deo. Što vi kažete, mi imamo ideju i viziju. Neko treba to da prepozna, neko treba da nas podrži, neko treba to da sve iskanališe, izniveliše kako bi to lepo funkcionisalo. Tu smo zajednički na, imamo jedan interes, a to je interes dece. Jer da nema te dece, ne bi bilo ni nas. Svi slažemo, znači bi bili na nekom drugom mjestu. Ako već imamo tu priliku, ajmo damo sve od sebe. A to sve od sebe pokazat će se danas kroz neku priču šta smo se radili, šta smo napravili. Trudimo se. Imamo nekih sat vremena nepunih za to, pa ja se nadam da će dobro. Ajmo da krenemo mi sad od ove priče. U opštini Stara Pazova dogodili su se izbori. I sada ja da tu sad stavim tačku i zapetu, kad budemo pogledali prilog, malo ćemo još da se dotaknemo te saradnje sa lokalnom samoupravom. Ovo je jedan sjajan primjer također kada je opština Stara Pazova u pitanju. Da pogledamo. Na trećoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović je izabran za predsjednika opštine, za njegovog zamjenika odbornici su izabrali Milana Bearu, a na Radinovićev predlog Skupština je izabrala opštinsko veće koje čine Zdenko Gašić, Slaviša Kostić, Mario Anić, Dragoslav Bonđi, Biljana Glišić, Radoje Blagojević, Dušan Sarapa, Jezdimir Rašćerić, Dragan Dronjak, Đorđe Vukašinac i Petar Preočanin. Na stalnom radu u opštini biće Blagojević, Bonđi i Sarapa. U izjavi za medije Đorđe Radinović je istakao da je ovo prvi put u istoriji višestranačija da jedan predsednik opštine dobije i drugi mandat. Naravno je pre svega, sam zaista srećan da pre svega birači i građani opštine Stara Pazova su ukazali veliko poverenje Srpskoj naprednoj stranci i sada odbornici su ukazali meni ponovo poverenje. To je zaista u Staroj Pazovi prvi put od kad je višestranački sistem da je jedan predsednik opštine uspeo da i drugi mandat dobije poverenje. Zaista sam ponosan na to. Naravno, mi smo u predizbornoj kampanji već građanima rekli ono na što ćemo baciti akcenat, to je i dalje zaista na privlačenju investitora i stranih i domaćih, odnosno zapošljavanju što većeg broja ljudi sa teritorije naše opštine. To je značajno iz više razloga i za građane i za opštinu Stara Pazova. I naravno na poboljšanju infrastrukture za što bolji život građana na teritoriji opštine Stara Pazova i što bolje uslove života, jer nalazimo se na rubu glavnog grada, tako da sve ono što ima u glavnom gradu u Beogradu, trudit ćemo se da bude i u Stare Pazove. Naravno, videli smo ovo, gospodin Đorđe Radinović, reizabran, što se kaže, a čujemo sad i iz ovog primjera, dakle, bitno je ljudima koji dobro rade dati šansu da nastave to dobro da rade.
I kada sam rekao saradnja sa lokalnom samoupravom, sjajno je gospodin Đorđe Radinović to uradio i obavio, baš kad je ovaj segment, ovaj deo priče o školi, o đacima, obdaništima i tako dalje, masu tih stvari stavio ad acta u smislu renoviranja, podrške, otvaranja nekih novih objekata, tako dalje, tako dalje. E sad, kakva je tu u ovom trenutku iskreno saradnja bila u prethodnom periodu, ja sad vidim da će da se nastavi sa sličnim ljudima ili sa sličnim sastavom kada je opština Rakovica u pitanju o kojoj pričamo. Kako su to iskustva? Pa evo ovako, mi imamo opština Rakovice zadužena za to tekuće održavanje škola i za sanacije kada nešto treba. I mi imamo tu jako lepo saradnju. Mi napišemo, što kažu, neke naše želje, koje su većina škola, odnosno svih osnovnih škola, i zapišemo želje. Opština Rakovica u skladu sa svojim mogućnostima i finansijskim planom to realizuje. Koliko može? Koliko može, naravno. I sad, ono što smo mi na aktivu direktora, jako lepo funkcionišemo svi direktori iz opštine Rakovica. Znači, dogovaramo se, timski igramo. Ako je u nekoj školi problem, neki potporni zid, ili su problem prozori ili krov, što je, znate kako sve škole su stare, škola Ivo Andrić stara 40 godina, mi ovdje ne slavimo jubilej. A nije da je tako? A nas je samo mlađa škola Branko Ćopić, a zamislite onda još 6 škola koje su, na primjer, preko 100 godina, škola u Kneževcu, 14. oktober, nisu slavile, mislim, 130-140 godina, a sad ne pogrešim nekog jubileja, to su stvarno dotrajale škole, vreme ih je, što kažu, pregazilo, treba ih održavati. I tu situaciji, znači, mi gledamo kolegijalno, ako je negde problem gorući ili tekući, da ta škola da se pomogne sa nekih više naučnih sredstava. Imamo razumevanje, naravno, mi smo ti negde u realnim mogućnostima, ono sve što može da se pomogne, da se popravi, da se promoviše kod dece. Tu je opština uvijek na našoj strani. Svaki naš projekat, neku aktivnost, dolaze ljudi da podrže, da prepoznaju. Eto, ja sam zahvalan na tome, ja se nadam će tako nastaviti, jer verujem da... Da, ste zajedno nekim projektima, poput ovoga Ja sam dete na vrhu planete, da. Kada se stimulišu, forsiraju i nagrađuju deca koje su se nekako izdvojila, u pozitivnom smislu da reći, od druge dece, svojim znanjem, svojim dostignućima, jesam dobro rekao to? Da, Centar za kulturu i obrazovanje opštine Rakovica pokrenuo je posljednjih, ja kažem, 2-3 godine, hajde kažemo sa Natašom Nikolić, novom direktorkom, mnogo nekih lepih ideja i projekata. I opet je centar, ono što vidim, ne samo za decu za školu, nego imaju koncerte uveče, rock, imaju predstave. Ima, ono, rock and roll, kako sigurno kuće za rock and roll. Sigurno kuće za rock and roll. Mnogo nekih lepih manifestacija i sad ljudi već polako, mislim, ja sam iz kraja, i mi ko mali smo dolazili tamo u bioskop i to je za nas bilo, pojam je bio predstave, tako neke manifestacije. I centar je opet, da kažemo, zaživeo, opet je centar kulturnih i obrazovnih dešavanja. Juče bila jedna sjajna manifestacija, evo drugu godinu za redom, baš što ste pomenuli, Ja sam dete na vrhu planete, gde su došla deca iz cele Srbije, nekih 15 gradova, i prezentovali su buduće zanimanja. Što je jako interesantno, bilo je zanimanje pahuljar, uspavljivač. Ajde. Tako, deca su zamišljala zanimanja koje bi se oni bavili. Da, pahuljar, on pahulj obrađuje i bavi se, ima je, kako se zvao, leteo haničar. To je neko se bavi, popravlja leteće automobile, leteće rakete, leteo haničar, to je novo zanimanje, tako da... Sjajni su stvarno bili. Čujte, kada priča o ovim novim radnim mestima, tako je, da, eto, potreba prilike. Za lete u haničarima čistim čini mi se jako velika. Da, za neki desetak. Pa huljarima ga na ovom podnemlju manje, da. Više, ali možemo to možda sređenima da... Da ponudimo njima gore skandinavski deo. Dobro, to smo sada malo pričali o tome. Međutim, sva ta neka druga deca nalaze, zaista kada je škola Ivo Andrić u pitanju, jedno mesto gde vole, evo sad, ja iz svog primjera moram to da kažem, gde ćeš, kaže, idem napolje, gde ćeš, kaže, idem u školu, u dvorište. I u Japanski park, to je tu praktično povezano i onda se tu deca i Bogu hvala da nemam onu muku, ajde malo napolje, ostavi se tog računara i toga je bilo malo, to smo uspeli nekako da prebrodimo. Koliko je sve to sad važno, koliko ta nova tehnologija menja neke standarde, menja ponašanje, da ti misli standarde ponašanja u porodicama, u školama? Ja nisam da se to zabrani. Ali jednostavno to treba i to je budućnost i moramo biti svesni toga, ali jednostavno možda treba ograničiti kroz neku razumnu priču. Ono, kod deca uvijek imaju, znate, ono, ako im nešto branite, oni će naći način da dođu do toga. To treba s njima pričati, omogućiti im. I da imaju tablet i naravno i telefon i računar, to su neke tehnologije koje, eto, pre nekih 23 godina nisu postojale. Mi sada ne znamo, ali naravno ne treba ograničiti to neko slobodno vreme. Da izađu napolje, da se druže, ono što je, imamo tu stvarno lepo prigovor i Miljakovac, tu je i Miljakovačka šuma i Miljakovački izvor i taj Japanski park stvarno koji je prelep. Školsko dvorište, mi stvarno pokušavamo da imamo izvor, znači imaju i košarkaške, i rukometne, i odbojkaške, i teniske terene. To su već oni multifunkcionalni tereni. Jeste, multifunkcionalni. Besplatni. Tako je da se... Dolaze, e sad šta mi ima problem? Ima problem sa tim komšijama koji dovode kučiće tu. Ajoj. Ja smo mi sad pokušavali, zvali smo komunalnu policiju, stavili smo na sve table, na ulazna vrata i ostalo. I onda je tu negde malo, znate kako, vi sa njima sad ulazite neku rasput, imaju ovih mali kuca, imaju veliki kuca i pokušamo na razne načine da to negde, da nije dvorište, napravi se, evo vaš opština Rakovica gore kod Okrenice 23-53, napravljen je park za kuca. Možda je to dobra ideja da se s tim krene. Znači da u blizini škola, vrtića,
Mi sad zaključamo dvorište, naša škola je specifična, naša škola je tranzit. Mi imamo 4 ulaza, 4 izlaza, znači... Ne možeš zaključiti. Da sad mi zaključamo, mi preskakali i opet dolazi situaciju, i taj teren kad je bio multifunkcija kad smo zaključavali, što su deca radila? Preskakala su preko ograde. Dođe situacija da se neko povredi, tako je. Boje otvoriti, eto, neka oni koriste, mogu da igraju fudbal, naravno da igraju tenis, da se tu druže, šugice, jurke, šta već, oni da probaju zvezdu, da probaju premete, svašta nešto što vole deca da rade, naravno da se penju po drveću, pa svi smo to radili. Tako da je dvorište školsko, kažem, baš za to, da bude deca to sigurno. Se nasmijali, ali to, da. Ono, svi smo mi to radili, ali sad kad ovo naša deca rade, onda nam naš nije po volji, jer znam šta sam ja sebi i svojim roditeljima tu priređivo redovno. Nije bilo ni mobilnih telefona, mi smo bili od jutra do mraka na polju, samo dođite na ručak, javite se da ste, što kažu, živi i zdravi. A danas, na svaki minut, gde si, šta si, jeste povećana bezbednost. Direktore, kako je regulisano, ajmo odmah to pitanje da absolvirimo, kako je regulisano nošenje mobilnih telefona kada se ide u školu, može, ne može, pa evo, kad može? Da, kod nas je taj neki kao pravilnik doveden i kaže da učenicima je zabranjeno da nose mobilne telefone u školu. Iz prostog razloga, ima 1150 đaka. Većina njih ima telefone, naravno kući roditelji. Gotovo svi. Ja, da. E sad, u situaciji kada bi svako od njih, a dešava se, izgubi taj telefon, zaboravi ga, ostane mu u klupi, na stolu, stolici, u rancu i tako dalje. Dolazi situacija, roditelj kaže, škola treba nadoknaditi tu taj telefon. Jesi, to su telefoni, pa verujte, znači od 30 evra do 500 evra. Deci imaju raznorazne telefone. Ja kažem roditeljima, nemojte donositi. Druga stvar, telefoni mogu se koristiti kada te treba slika kontrolni, da slika pismeni, da pokaže roditeljima i tako dalje. Tu smo napravili neki dogovor. Ali nemojte ga zloupotrebljavati to. Znači oni imaju wireless u celoj školi, imaju wireless po svim spratovima, ispred škole. Znači mogu da koriste kad imaju neku pauzu, čas, mogu da koriste u biblioteci i ostalo. A ta neka zlo... telefon postoji kod obezbeđenja na ulaznim vratima. Postoji telefon u zbornici, koliko treba da se jave roditeljima ili nešto tako, znači mogu da pozovu slobodno. Ne znam šta da vam kažem, vidim nekim školama su napravili neke kao male police, pa učenici pre časa ubacite te telefone u tu policu da ne bi ometali čas ili... Oni bez toga ne mogu danas, to smo svesni svi, ali ajde da probamo nekako da se, bar kad su na časovima, da se to ograniči. Telefone mogu se koristiti u nastavi, mi smo probali, baš je bio jedan ogledni čas, četvrti i prvi razred radili su. Da su učenici na telefonima i tabletima radili matematiku, povećavali su vještinu. I to treba, znači postoje i pozitivni primjeri, ali postoje i primjeri jako, velike naša odgovornost s te strane. E sad, da nadoknadim i štetu jer je neko nekom ukrao ili izgubio ili šta već, telefon od 500 evra. A to se događa. A možda ga izgubio parkiću i onda kažemo, ajmo s te strane, bar da negde skinemo našu odgovornost za štete i nadoknadu. Kada smo se dogovarali za ovu priču današnju, dobio sam od vas ukupno 1, 2, 3, 4 i 2, 6 nekih tema. Da. Dve su opšte teme i druge su školske teme. Ajmo da krenemo prvo o tom završnom ispitu i upisu učenika u srednje škole. Pa, kako to ove godine izgleda? Da, verovatno će roditelji zanimati, vaša emisija je jako gledana, kao što smo već pričali. I hvala, mislim da roditelje, da, roditelje jednostavno zanima te neke informacije. Ono što meni negde zasmeta uvek je što mi sve informacije i mi dobijamo iz medija. A dobijamo nekad direktno od ministarstva, od nekog koji je odgovoran za nas. I onda mi pitaju me, kada je završi ispit? Reku, ne znam, vidi u novinama. Nemoj pitaš mene, jer to su neke stvari koje, ja sam i pričao kad je bio ministar, da, ta nekomunikacija pričao sam i prošli put kad je bio ministar kod nas u školi, rekao, ajte molim samo informacije da mi imamo, kada imamo i medije, da imamo mi kao škole blagovremeno. I da smo to negde napravili, imali smo za probni završni, sve škole su imale 15-16. aprila, to je jako dobro, deci znači, organizuje se u tom smislu da oni mogu da vide gde će sedeti, šta će raditi, kako je ta procedura na završnom testu, da su dežurni nastavnici, da je to na nekom višem nivou. Sam završni test izgleda tako da prvog dana, e sad, ove godine je takođe promijen kalendar, toko šoste godine. A to je? Pa šoste godine završava 14. juna, bila je planirana 15. Tako da će ove godine biti dan pre. Znači mi smo odradili radnu subotu, imali smo, škole su organizovali radna subota, dali sukcesivno nadoknada tih časova. I tako da će biti 15. 16. 17. jun je završni ispit sa početkom u 9 časova. Znači, ovdje su pomerena satnica, što je dobro, zbog vrućina, ipak je to veliko, velike su sale, površina i to deca tu dođe nekad, mi, uvijek je ona preporuka, ministarstva zdravlja se obezbedi voda, flašica, neki šećer, nešto. I imamo, naravno, i tu dođe neko iz doma zdravlja, da, naravno, policija, čisto procedura cela da bude, kako kažem, zakonska. Tako da, ove godine su neke promjene. E sad, kakve će te promjene biti, vidjet ćemo. Prva promjena koja se odnosi, to je na rezultate učenika sa republičkih takmičenja. Znači, ranije godina su učenici koji su dobili na republičkim međunarodnim takmičenjima, učenici završnog 8. razreda, dobili su određen broj bodova za rezultate. Vi ste bili prvi iz srpskog, dobijete 8 bodova za to. Znači, preko ovih vaših bodova, znači može maksimalno da ide. I sad, ove godine je to ukinuto. Jer je, koliko sam ja pročitao i video, preporuka je, odnosno mišljenje, da ti učenici koji dobijaju te bodove, oni ovako i onako upišu te škole koje žele.
E sad, iskreno da budem neko ko je prošao školsko takmičenje, opštinsko, gradsko, znam, ali, tijelo republičkog... Gde je to motivacija, gde je to nagrada? Eto, to je sve pitanje za sve, kažem, koji su... Što bi onda ja se tamo trčao za nešto... Deca to vole, budimo iskreni. Deca vole. I oni jednostavno spremaju se i nastavnici se jedna spremaju. Meni se lično to ne dobro. Pa eto, ja isto, ja nisam pobornik toga. I zašto? Prva stvar, taj stres. Tete kad ide na završeni ispit, već zna da ima nekih 8-9 bodova 10. Prošle mi smo izrazili na našu bonusa. Bonusa, tako, za taj neki trud koji je radio. Devojčica je kod nas prošle godine imala 113,5 bodova kada se upisala u srednju školu. 100 je neki maksimum, ona je bila prva iz ruskog, bila je druga iz srpskog, znači je bila 14 bodova gratis, sabralo se sve, na završnjem imala 19,5, znači 113,5 bodova. Ona je bila u 0,02% dece u Srbiji. I da je mogla da bira školu koju žele. A to nije fenomenalno. Svi se borimo u svim mogućim oblastima, od nauke do sporta, za neke bonuse, za neke nagrade. Zašto se ljudi bore? Pa zato da bi dobili neko priznanje. Ako je to neka vrsta priznanja, za tu decu, i to je bilo samo u 8. razredu. Znači, ako neko bio republičkom... To što zaslužilo? Pa jes, ono što je takođe pojavilo se kao problem koji sam ja isto primetio je da svako stručno društvo, primjer društvo matematike, društvo srpskog, fizike i ostalo, drugačije gleda, drugačije boduje. Naravno. Naprimjer, evo, srbisti oni boduju 20-19, to je prva nagrada, pošto test nosi 20 bodova, 18-17 druga, 15-16 ili 16 samo 20-17 treća nagrada. I oni nagrade 60 dece, to je taj raspon, dete imala 17. Dok društvo hemije, društvo matematike, samo prva tri fizički, vi možda imate sva troje 100 bodova, i drugi da ima 99 bodova, četvrti na toj listi. On je dobio nagradu. E, zanima me sad ovako, ovo pričamo u pitanju Beograd-Srbija. Ajde, ako gledate regionalno, da čujemo kako je iskustvo kod vas. Baš me to živo zanima. Bilo bi možda lepo koliko neko hoće da nam se u tom smislu javi i uključi. Ja znam da i ja da sad gledam ovo misle, ne bi mi palo na pamet da se javljam. Jednako zanimljivo svima ovako jedna priča i korisna, pre svega, informativna. Još nešto, ovo sve ćete moći gledati večeras u repriznom terminu od ponoći do dva. A boga mi, dićemo što pre na YouTube kao jedan svojevrstan informator. Tako je. Kad je pre svega osnovna škola Ivo Andrić u Beogradu u pitanju, ali boga mi to je opšta su pravila važna za sve. Tako je. E pa dobro, dakle poziv vama, ukoliko želite da učestvujete u ovoj priči, izvolite. A imamo sada da pričamo malo o besplatnim udžbenicima, to je ta druga neka opšta tema. Ima li toga, nema li toga, pod kojim uslovima, da li se vraćaju sve te knjige na kraju razreda ili šta? Evo samo ovako da se nadovežemo, završen ispit, pošto je jedna samo jako bitna izmjena, što je po meni dobra. 50 bodova je ove godine postavljeno od strane ministarstva kao neki prag. Da učenici koji imaju 50 bodova. Učenici koji imaju manje od 50 bodova ne mogu da upišu četvorogodišnje škole. E sad, vi smo svjesni da privreda, društvo mora da bude sistemski određeno. Ako mi dođemo u situaciju ranije godine da učenik sa 38-9 bodova, to znači da je, da kažemo, bio dobar, dovoljan i uradio nešto na završenju, bitno samo se pojavi da bi završio vrijeme završenja škole, može da upiše gimnaziju. Može. Mogao je. Mogao je. Znači, on je mogao. Znači, jer se desilo pre 2-3 godine, na primjer, da su neke gimnazije nisu imale, pošto je popunjavaju liste želja, pa nisu imali određen broj učenika koji se prijavljaju za tu gimnaziju, jer roditelji se plaše i deca kad popunjavaju. Znači, tu su negde nerealne ambicije. Apel na roditelje da jednostavno deci ne pritiskaju, ne vrše toliki veliki stres i pritisak. Sve se to na kraju lepo poklopi, negde su realne ambicije i očekivanje u odnosu na te liste želja. Obično, kod nas prve tri želje upiše 80% učenika. Znači, da su i roditelji realni, deca su realna i te neke ambicije mogu da se usklade. E sad ima situaciju da dete koje je bilo jedva dobar, da kažemo dovoljan, može da upiše gimnaziju. Ovo ga neće moći, jer treba neko da se bavi zanatom, treba neko da servisira klime, treba neko da popravi kola, treba nam neka zanimanja koja su treba. Znači, te stručne škole gube, zato što smo malo mi roditelji preambiciozni, želimo da naše dete upiše. I majka je par situacija bila, kaže majici, ona stavila filološku gimnaziju, primjer radi prva želja. Kažem, kako? A to je, kaže, moja želja. Ajde, ako je to vaše, naravno, nerealno, dete ima 45 bodova, 95, treba 6 za tako neke gimnazije. To je, eto, to je još jedna novina, ja se nadam da će to se pokazati kao, dobro, to je dovoljno da budete dobar i da se pojavite na završnom ispitu sa nekim 5-6 bodova, vi ste ispunili ti 50 bodova. Ajmo, dok pričamo sada o ovome, da pogledamo pokrivalicu iz osnovne škole Ivo Andrić, to su ove fotografije koje sam dobio. Da. Pa ćemo malo da ih gledamo, ali ćemo nastaviti priču i o udžbenicima i još nekim temama. Broj 8 za našu režiju, pa ćemo posle toga možda pogledati još nešto. Ali za sada da pogledamo, ovo je slideshow, a direktore, da nastavljamo tu priču. Pa evo, adno se nadovežemo na ovaj slideshow. Ajde. Kada već priča ide. Mi već drugu godinu za redom, ovo su naši deca i deca iz naše bratske škole sa Ohrida, Grigor Prliče zove se. To je što je vremena u staroj Jugoslaviji škola Ivo Andrić je imala potpisan, kažemo, bratski sporazum sa velikim brojem škola. I mi smo ove godine, prošle godine smo bili gosti, dosta godina već učestvujemo u manifestaciji Radost Evrope. To
tu dečje nedelje u oktobru, deca iz Evrope dolaze kod nas. I bili smo domaćini čak deca iz Kine, iz Rusije, iz Belorusije, iz Azerbejdžana, iz Češke. I već dve godine smo domaćini deci iz Hora Zlatno Slaveće iz Skoplja. I ovim prošle godine smo bili njihov jedan veliki festival, najveći festival dečijeg pevanja, odnosno ta festivala u Makedoniji i u Skoplju. I ove godine smo na Ohridu. I ove godine smo u razgovoru sa našom bratskom školom došli na ideju da se deca povežu. Na studijsko putovanje nazvali smo ga taj projekat Put prijateljstva. Ovo su neke druge fotografije. Da su deca bila četiri dana su bila, izvinjavam se, u Ohridu u Makedoniji, dva dana u Skoplju i dva dana na Ohridu. Bili su smešteni kod dece, jako lepo prijateljstva, neki čak nisu da se vrate. Tako je bio cilj, neće da se vrate. A to je sve bila priprema za manifestaciju koju mi pravimo u oktobru. Pa da, naravno, simpatije, druženje, sve je to ono što je negde u tim godinama normalno. Tako da se nadam da će ova manifestacija postati tradicionalna, da naša deca, kao što su primala decu, znači to je neka nagrada za njih, to su da išla deca koja su primala decu iz Makedonije i iz Rusije. Mi smo želite način da ih nagradimo, da oni odu na to studijsko putovanje, da vide kako izgleda cijela situacija. Naravno, zbog ovih nemira bila je priča o Makedoniji događaja, mi smo se čuli sa ambasadom, sve smo preduzeli te neke preventivne bezbednosti mere. Ambasadorka je najavila našu posetu gradonačelniku Skoplja, gradonačelniku Ohrida, tako da je stvarno proteklo sve sjajno. Tako da se nadam da će nastaviti se ta tradicija. Mi ove godine, evo kad se već nadovežemo, slavimo mali jubilej, 40 godina škole i zamislimo jednu manifestaciju u oktobru. Bilo bi mi drago da budete naši gosti. O, pa vele, pa to ne propuštamo, direktore. Ideje je da... Sa kamerom sve onako, kao uvek. Da napravimo Andrićev jad, ovo je olimpijska godina, i onda olimpijada, pa Andrićev jad. Biće gotova olimpijada, tada ćemo zvati i dana neke te slavodobitnike sa zlatnim medaljama, bit će ih ovog puta, nadam se. Od kajakašica naša Moldovanki do Španović Ivane. Vaterpolisti, ne zaboravimo, teniseri, pa tu je Jasmir Korošin. Strelci, ja se nadam da će strelci ove ne tako. Strelci, pa Novak Đoković, naši teniseri su tu, negdje tako. Biće, dakle, tu jedna zlatna žetva, ajde da ih ne mališemo, ali će vjerojatno biti. E, onda nekoga da vidimo, a Kukolj. Pa evo ovako, Dejan Savić je naš selektor vaterpolo stanice. Koji je ponikota pata. E, Dejane, dakle, Dejana sigurno tu dovodimo. U oktobru se budemo tako, nadamo se da ćemo se družiti. Nekako ne bude zlato dovešće. Ali svi očekujemo to olimpijsko zlato. To ih muči ta povuk, to kad im kažete tako, ali nema veze. Neka ih opteretimo. U tom smislu, kada... Mi smo zamislili, izvinjam što prekinemo se manifestaciju, da pozovemo sve škole koje se zovu Ivo Andrić iz Srbije. Koliko ih ima? Ima ih četiri, mi smo peti. Ima u Nišu, ima u Pranjenu, kod Smedereva, još jedna škola. Peti Ivo Andrić. Peti Ivo Andrić u Srbiji. No, sjajno. Pozvaćemo, pošto Republika Srpska gleda ovo, školu našu bratsku Ivo Andrić iz Banja Luke. Mi smo se već čuli sa njima, direktorka Željka, oni šta kažu? Vi pozdravljamo, oduševili su se pozivu, bukvalno se obradovali. Oni su naši pozvani gosti, doći će škola, pozvali smo školu Ive Andrić iz Zagreba, koja se isto zove, i pozvali smo našu opštu, zove se Opća pravoslavna srpska gimnazija Kantakuzina Katarina Branković. Oni su gimnazijalci naši u Zagrebu, pravoslavna deca, kažem Srbi, pa smo njih hteli prilikom da dođu i oni, i naša bratska škola Grigor Priličev iz Ohrida. To će biti jedno 8 ekipa, da ćemo imati, zamislili smo da bude to 3 dana deca kod dece. Smeštaj. Smeštaj biti kod dece, tako je. Da se deca druži, zamišljenje dolaze u četvrtak veče, tako je. Petak prepodne će biti ovo ekskluziva, sad još nismo. Organizacije odbrane napravljaju. Ovo sad ćemo objavljujemo. Funkcioniše sve, prepodne će biti, dogovorili smo se sa gospodinom Ljubom Ivanovićem iz Pionirskog grada, da gore bude sportsko takmičenje i kviz. Znači, bit će prepodne subota sportski kviz i sportske igre. Popodne će biti, naravno, svečana akademija. Subota će biti kviz opšti i kviz sad naš o Andriću. A je, samo molim ovako, da se napiše tamo negde da medijski, prvi i glavni medijski pokrovitelj bude naša televizija iz Beograda. Jednako sa, sad ćemo još da se iznenađujemo malo, sa BN televizijom iz Bijeljine. I još jedna televizija ima koja ovo direktno prenosi, Novi televizija iz Hrceg Novog. U ovom trenutku sve te tri televizije puno parno prenose ovaj program. Svi ste pozdravljeni, ali evo sad tražim... Traži pravo, ekskluzivno pravo, tako je da mi budemo tu ekskluzivni medijski pokrovitelji ovoga svega o čemu pričamo. Smatrate da smo se dogovorili. Evo ja, dakle, ruka, ruci. Dakle, ovo ima, ovako, rukovanje ima težinu ozbiljnog ugovora, da ne kažem dogovora. Pošto sam sećan zbog ovoga. Da ja kažem, bit će jedna jako lepa manifestacija, sad mi već, to je u oktobru, sad je maj. Znači, mi razmišljamo malo više ispred svog vremena, što se kaže malo unapred. Nadamo se da će... Lako prođe. Jeste, idu raspusti, idu godišnji odmori i želimo, uspostavili smo kontakt sa svim direktorima, svim sa školama. Sada ćemo... Sada ćemo, ja se izvinjam, sada ćemo, pošto damo ono kad sveti, to kao da su izumeli ovih momci iz
klinci iz Ošo i Ivantrić. Kada dobije tamo vezu, to je naša genijalna ideja. Onda, umjesto da trče da javljaju, pritisnu dugme, žica provede struju, upali se lampa i Neša Pavlović zna da ko hoće da se javi. Izvolite. Halo? Halo? Izvolite. Ma želio bi u emisiji... Vi ste već u emisiji, A već smo. Prosto nisam se odmah dobro čuo. Dragan je iz Sarajeva, zovem. Dragane, dobar dan, dobrodošli. Kako je vrijeme pre svega u Sarajevu? Odlično, sunčano i mogu vam reći... Bogu, hvala da je sunčano da je. Posle ovih povolike kiše da je konačno lepo vrijeme. Šta kažete, Dragane? Jeste. Slušamo vas. Vidite ovako, pozdravio bih prvo vas, vašeg gosta, tema je odlična, moram reći. I kao roditelj, jako pažljivo sam saslušao sve što ste do sada pričali. Najviše sam nazvao iz razloga što mi interesuje mišljenje vašeg gosta, odnosno direktora osnovne škole, koji je spominjao malo prije neko ranije vrijeme. Vidite, radi se o sljedećem. Ja sam generacija koja je završio 85. osnovnu školu i tada nije bilo recimo tog završnog ispita, koji je sada vidim jako stresan za djecu, bar smatram da je stresan i djeca jako dosta polažu nade u tome. S obzirom da su i u ono vrijeme Vukovci također upisivali školu koju su željeli, bez tog završnog ispita. Čisto mišljenje vašeg gosta, da li je taj sistem obrazovanja bio bolji ili je sadašnji sistem obrazovanja možda napredniji, odnosno koje je njegovo mišljenje u vezi toga? Da li imati završni ispit ili ga nemati, odnosno mi ga imamo sada, ali jednostavno šta je falilo tom režimu, u sistemu 85. godine kad nije bilo završnog ispita? Aha, to vas zanima. Hvala vama puno na jaju. Ja sam poželio da nam neko iz okruženja kaže. Evo, dobili smo jedno mišljenje i jedno pitanje. Pa je ovako, to je pitanje koje se postavlja u, kažem ti, obrazovnim krugovima na više mesta. Kao što je rekao vaš gledalac, 85. godine nije postao taj završeni ispit i sve to. Ja moram, nažalost, da kažem da je ovaj naš završni sistem završnog ispita je projekat neke strane. Da li to neki, sad ne mogu da grešim dušu koji je, po meni nije prihvatljiv, iz prostog razloga što deca jedan polože srpski, drugi jedan matematiku. To je sugestija od neke Evropske unije ili tako nekog. Sad nekog projekta, mi smo ušli da kažemo u toj priču, taj projekat, da probamo kako to izgleda. To je počelo pre nekih 6 godina, kako se ja sećam, znači da je bio prvi put je bio srpski matematika, pa su uključili ti 5 nauka. Jako je stresno za decu, jako je stresno za roditelje, iz prostog razloga što to u nekom momentu to znači deci neku sigurnost. Ajmo iskreno samo, je to bio savjet, molba, apel ili moranje? To što pričate sada, to što je stiglo sa spolja. Pa znate, ja mislim da, ajde kažemo iskreno, ja ne mogu da ulazim u te, da ne budem ono... Da bude uslov, kao kaže, ako to ne bude tako, onda vi ne možete da aplicirate. Nije. Nije baš na tom nivou. Da kažemo da je to, mi zemlje vamo istočne Evrope služimo više kao eksperiment. Da budem iskren. I sve što se nešto proba u svetu, pa evo, slažete se vi, počeš i od rasta, preko svega, tako i obrazovanje. Da li ovaj sad, neko će reći da, deca položu 7 ispita u 3 dana, pa nemaju ni studenti 7 ispita u 3 ispita roka. S druge strane, 4 godine. Ja sam za onu variantu koja je bila svoje vremeno. Da, treba nešto da se odradi na kraju. Neke zemlje imaju svoj sistem. Znači, odluče da jedan predmet bude te godine. To sazna 3 dana unaprijed. Pa što smo bili u Makedoniji, pričali smo oko njih. Postoje neki sistemi, oni imaju sve elektronski. I unos podataka i obrađivanje, sve se radi na nivou elektronski. I taj završni test, odnosno kako već priprema, deca dobiju te neke skripte knjige. Oni polažu, ja mislim, i taj njihov maternji, i tu matematiku, i izabere im njihovo ministarstvo te godine šta se radi. Da li je to biologija, da li... Dobro, nešto. Znači, još jedno naknadno. E sad, situacija je bila da ranije, ako dete nema 10 bodova na tom završnom, ide u avgust. I avgust se radi drugi upisni rok, odnosno drugi upisni test. To je bilo, kažem, u moje vreme. I meni se to pokazalo, mi nismo tada imali ni skripte, nismo imali ni pripremnu nastavu, nismo imali ni mogućnost dakle da učimo. Deca su dobila te neke zbirke, imaju sad mnogo, je nekako lakše sve, a opet smo u toj situaciji da je to jako stresno. I taj proces završnog ispita, pored ovih svih, onda dolazi situaciju da li kriterijum ocjenjivanja je jednak svugde. Naravno, mislim se svega da nije, da jedan nastavnik traži više, a nastavnik traži manje, ali to su neke nijanse. Jedna ocjena utiče 0,20 na značaj, ako ima umjesto 5 ima četvorku, u tom broju od 100 bodova. Ja nisam za ovo, iskreno da budem za ovaj sistem kako sad funkcioniše, jesam da bude neka provera, e sad ta provera možda bude, ne mora da na kraju bude na 8, možda bude u 6, pa ide, možda isto predlog, znači ako dete ima sklonosti ka nečemu, to su prirodne nauke, želi da upiše medicinsku školu, ajmo da bodujemo to što mu treba za tu školu, da mu ne bodujemo sve ostane. Da mu ne širimo mnogo, tako, znači zaberemo 3 predmeta koji ulaze u to. Vi želite društveno, vi želite ovo, znači ono što dete upisuje, da se prilagodi tome, to nije teško da se uradi. Idemo na vremensku prognozu brzo, to su naše obaveze prema našim prijateljima, ovog puta prijateljima iz Laste, idemo da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana, pa onda pretpostavimo uključenje Laste, sve brzo, ajmo.
Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas umereno oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima. Posle podne uveče u severnim i zapadnima, tokom noći u ostalim predelima bit će promenljivo oblačno ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab dumeran južni i jugoistočni vetar. Najviša temperatura od 20 do 25 stepeni. I u našem glavnom gradu danas umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Krajem dana i tokom noći biće promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura 23 stepena. U petak nas očekuje jače na oblačenju i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na severu će biti i dalje toplo, a na jugu znatno svežije. U subotu na severu sunčano i toplo, u ostalim predelima oblačno i sveže sa kišom i pljuskovima. Krajem dana i tokom noći prestanak padavine i razvedravanje. U nedelju sunčano i veoma toplo, najviša temperatura od 24 do 28 stepeni. U ponedeljak sunčano i još toplije, najviša temperatura od 25 do 30 stepeni. Krajem dana u severozapadnima, tokom večeri i noći u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, pojačanim severozapadnim vetrom i padom temperature, a ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode. Pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana nepovoljno će uticati na većinu hronično obolelih, ali se naročito oprez savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Promenljivo raspoloženje i glavobolja će biti najizraženiji kao meteoropatske reakcije. I sada Lasta, izvolite. Halo. Dobar dan gledacima vaše televizije. Do ovog javljanja pre informacije iz naših dispečkih centara nije bilo zastoja ni kašnjenja. Danas vozimo po redu vožnje za četvrtak, tako da linijski saobraćaj uključeno 677 vozila sa planiranih 5960 polazaka. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, danas ispraćamo autobuse ka sledećim destinacijama. Ljubljani, Montpellier, Genova, Dortmund, Beč, Zürich, Split, a dočekujemo polaske iz Ljubljane, Splita, Dortmunda, Amsterdama, Pariza i Rijeke. Prema našim informacijama na graničnim prelazima nema gužvi većih zadržavanja. Sve dodatne informacije o polascima dostavljamo autobusa, kao i cenama karata, putnici mogu dobiti tokom 24 sata na telefonske brojeve 0800 34 34 i 011 34 8 555. U ime dešnog ekipa Infocentra svim vašim gledalcima želim prijatelj dan, na našim putnicima srećan put i sigurno dobro vožnje. Toliko za uključenje. Hvala vama puno i naravno ću ja iskoristiti uvijek ovu priliku da evo ovog puta sa direktorom osnovne škole Ivo Andrić, gospodinom Milanom Pašićem, da apelujemo na vašu svest i savjest da kada vozite, pogotovo tamo kada se pristiže polako sledeću, kao avioni, ispred glavnog ulaza u dvorište školsko tamo u osnovnu školu, ali su ljudi dosta tolerantni, 4 migavca deca izlaze, tu su i ona dva policajca, tu je napravljena ona ograda. Maksimalno ste obezbedili tu vrstu bezbednosti. Pa ja moram da kažem da u saradnji sa Savetom roditelja, opet ova priča, znači Savet roditelja je pokretao dosta inicijativa koje oni primete, znači uz samu ogradu škole, uz ulicu koja se nastaja dalje, gore u Slaboljevu Gusanovića, uz neke te prilaze školi, roditelji došli na ideju i onda mi pišemo zajednički sekretarijatu za saobraćaj. Prošle godine su baš bili predsjednik sekretarijata za saobraćaj sa našim predsjednicima. Gospodin Rafailović, to fleksibilan. Jesu jako i oni, što se tiče nas, imaju razumijenje da to... Dosit ćemo skoro ovdje pa da ga pitam. Evo, pozdravite ga puno. Da zapišem nešto. Da sad smo sve rešili, ostali su ti stubići u trotoaru, mi smo manje više sve to rešili. Sad ćemo medijski podržavamo sve pa ćemo sve. Da rešavamo te kuće. Predstavite roditelja vide, jer roditelji kad dovode decu, ovo što kažete, vide gde, vidimo i mi. I ta neka bezna donja strana, ti ležići policajci, urađena horizontalna, vertikalna signalizacija, postavljena je. I da kucamo drvo, imalo je par nekih situacija koje su ono zbog tih, naravno, deca istrčavaju vamo tamo, ali nije bilo nešto ovdje. Imamo ovdje plan rada, ali isto tako imamo i u glavi ideju da se vrlo brzo ponovno odružimo, da sve apsolviramo, da ne jurcamo se na glavom bez obzira. Pogotovo što nas čeka izvještaj Automoto Saveza Srbije. Ali ono što želim da pitam jeste, ovdje često dolazi dr. Vanja Milošević. Mi imamo tu jednu misiju da pokušamo da preveniramo neke stvari, da utičemo na svest, pre svega žene da odlaze redovno na neka čekiranja, neke preglede, baš kad im ništa ne fali, da predupredimo neke stanja koje posle mogu biti fatalne. Ajmo sad ovako. U tom smislu mi smo krenuli akciju uvođenja ili vraćanja zdravstvenog vaspitanja u škole. I u nekih 68 škola u Vojvodini su prihvatili naš apel, čak je pisalo to u Blicu, čini mi se, i uvraćena je ta vrsta priče. Zašto? Tineđerske tu stasavaju. Ajde da krenemo odatle. Milion nekih pitanja
koje ne stižu da, ili ne smeju, ili se stide da pričaju sa roditeljima. Kad dođe neko koji kupi svojim ponašanjem, znanjem, autoritetom i u belom mantilu, dakle, onda se tu neke stvari mogu kazati, informisati se na pravi način i u tom smislu, ajde da kažem, da sprečimo neke neželjene neke pojave koje se događaju, nažalost, svuda, pa i tu, u tom smislu. Imate li takvu neku mogućnost? To je jedna stvar. Druga stvar, takođe, saobraćaj, ovo o čemu smo sad krenuli, pričamo, ta vrsta edukacije, koliko je zastupljeno jedno i drugo u osnovnoj školi u Andrići? Pa ovako, ja bih se vezao na ovo prvo, ja što sam ja iz produženja pedagoga fizkulture grada Beograda u tom upravnom odboru i mi dosta radimo na toj aktivnosti vezano za samu promociju fizičke aktivnosti, za unapređenje. Znam da je bila jedna priča pre 2 godine da će se vratiti zdravstveno vaspitanje. Hoće li? To je bila priča, pošto to ide preko Zavoda za unapređivanje, ima zavodi koji to vrednuju i određuju, da li taj zavod za vrednovanje, da se procene studente neke istraživanja. Ostaje situacija je bila ovako, sad je bio predlog, pošto imamo dosta kolega nastavnika fizičkog koji su ostali nepotpune norme, tehnološki viškovi i ostalo. Jo, to je ona priča. Da, pa su onda nešto, neki predlog je bio da se njima dopuni norma. Ranije je bilo to fizičko vaspitanje jedan čas teoretski, gde smo mogli sve ove stvari vezano za pravilnu ishranu, vezano za fizičku aktivnost, vezano za, ne daj Bože, neka, da kažemo, obolenja koja mogu da se dese kod njih, kod dece, da se preventivno deluje, da se tu priča oko toga. E sada, situacija je takva da znam da je zdravstvena organizacija, odnosno naše ministarstvo pokrenulo priču sa saradnjim ministarstvom prosvete, da to uđe u nastavni plan i program. Da li to sad kao nastavni predmet poseban, mislim da nije momenat jer je ovo sad preopterećenje. Treba se uradi jedna, kako bih ja rekao, tiltovanje, resetovanje celog sistema. Da vidimo šta nam stvarno treba. Tako, da li treba građansko veronauka da bude 12 godina u školi? Da li su ti neki izmjeni? Razumete što ću kažem? Razumim. Mislim ja neko ko treba da seče i da meri. Postoje određene strukture, udruženja strukovna. Naravno, svako uči na svoju stranu. Svako traži da zvuče najviše što može za svoju struku. Ajde da budemo realni. Da sagledamo. Da, kažemo, da nam je u prvom ciklusu dovoljno, to je to. U drugom ciklusu nam ovo što vi kažete, znači adolescencija, odrastanje, pubertet, 7 razreda deca uče iz biologije čoveka. I njima je to interesantno, baš pričam sa kolegom koji je naš pomoćni direktora i nastavnik biologije i on kaže, njima je to interesantno. Oni postave pitanja i oni imaju da postave njemu ceduljicu sva pitanja koja je anonimna i on jednom to pogleda i sljedeći čas odgovara pitanjem, znači odgovara nije Neša postavio, nije Milan postavio, ne kaže ko je, ali pitanja koje djecu zanimaju. I oni to analiziraju, diskutuju, sve to rade na tu temu. Znači da deca imaju s kim da popričaju na tu temu, kako u školi, ili što kažete, roditelji možda i bi i hteli, a možda i ne znaju, a s druge strane imamo kako tu situaciju. Kako to tate? Pa, devojčica, tata, to je jedna vrlo, da kažem, škakljiva. Škakljiva je tema, slažem se sam. To je što tiče tog zdravstveno. Što tiče ovog saobraćaja, mi smo već evo, 2 godinu za redom domaćini opštinskog premještaja za našu saobraćaju, jedno sve pohvale za Automoto društvo Rakovica i za Automoto Savez Srbije, koji su pokrenuli celo to takmičenja. Ove godine je bilo taj mali, da kažem, negde nerazumevanje oko termina. Jer 16. aprila je bilo planirano da se drži to takmičenje. Promijenjen je termin. 23. je bilo planirano prvo. Pa je navodno zbog izbora koji su bili 24. pomereno, otkazano to da se vrati na 16. A 16. aprila su imali 2 testa, probna završeni ispit. I zamislite da su djeca rade 2 testa. Rade kombinovani, rade srpski i treba da ostanu još 4-5 sati da rade test iz ovoga. Mi smo smatrali da nema nivou Rakovice, nema problema. Pa su Rakovice zemljeni slučaj bilo prvo diskvalifikovani, pa je uz poziv nekih ljudi iz Automoto Saveza su nas pustili da prođemo na gradsko takmičenje. Mislim da trebamo gledati interes dece i da prilagoditi ako neka škola, opština, znate kako Novi Beograd i Zemun preko 20 škola, da li su oni uspeli u tom terminu, jesu, kako su djeca, da li djeca šansu da učestvuju, imaju te osmake koji bi htjeli da učestvuju, koji voze bicikle. Znači, saobraćaj je uključen u nastavu tehničku, uključen je kroz razna predavanja, tako i parking servis radi jako lepe akcije, na taj način oni tu neku društvenu odgovornost promovišu kroz nemojte voziti brzo, obratite pažnju blizu škola, tako i sve te neke stvari koje treba djecu edukovati na taj način. To su neki projekti koje svaka škola treba da prihvati. Predlažim ovakav, vi ste direktor, vi pravite planove, evo jedan mini plan za sada, brzo da pogledam Automoto Savez Srbije, nekako se to uklapa u priču, pomenuli ste ih. Pa se vraćamo u studiju i onda ćemo gledati nekako da prorešetamo ovih nekoliko tema koje su pred nama ostale. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Temperature koje će u toku dana dostići 25 i podeok uslovljavaju dobru prohodnost puteva. Ipak česte promjene vremena dovode i do česte pojave odrona zemlje i kamena, najviše krostenski usek i klisure, pa savjetujemo da prilagodite vožnju uslovima na putu i vozite opreznije.
Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinje postavljanje privremene saobraćajne signalizacije na državnom putu prvog reda zbog radova na izgradnji čeone naplatne stanice Vrčin. Za saobraćaj će biti zatvorena desna kolovozna traka u smeru ka Nišu, dok će se saobraćaj odvijati levom trakom u smeru ka Beogradu. U toku su radovi na više deonica, također na autoputu E75, od Tranšpeda ka Vrčinu, od Bojem potoka do petlje Vodanj, kao i na preboju Mečka kod Ražnja zbog radova na sanaciji kolovoza u oba smera. Svakog dana u vremenskom periodu od 8 do 18 časova na snazi je izmena režima saobraćaja na državnom putu drugog reda deonica Draževac-Mislođin zbog radova na ojačanju kolovoza. Saobraćaj regulisa neizmeničnim propuštanjem vozila, a ukoliko dođe do pojave gužvi u saobraćaju, ekipe će se pomerati i propuštati saobraćaj dok se ne uspostavi njegovo normalno odvijanje. Od danas pa do 29. maja u vremenu od 7 do 17 časova, u trajanju od 15 do 30 minuta, moguće su povremene obustave saobraćaja na državnom putu prvog B reda, deonica Međuvršje Ovčar Banja, zbog radova u okviru redovnog održavanja na zaštiti od nestabilnih kamenih kosina. Vozačima će biti potrebno više strpljenja uz strogo poštovanje ograničenja u brzini. Veći oprez za volanom biće potreban i na više deonica između Lazarevca i Aranđelovca, kao između Leskovca i Vranja, dok je na državnom putu prvog B reda na deonici između Malog Zvornika i Ljubovije i dalje na snazi obustava saobraćaja zbog izlivanja vode na putu. Za danas nisu najavljene obustave saobraćaja na putu Niš-Pirot na deonici između Čiflika i Staničenja. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj, a kako nam javljaju iz Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 96 saobraćajnih nezgoda, 44 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost dve osobe su izgubile život. Mi još jednom za kraj savjetujemo više opreza i tolerancije u vožnji, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz Operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Možemo mi vozačima da želimo koliko god hoćemo srećan i ugodan put, ako sami vozači to sami sebi ne žele. Udžbenici, i to besplatni? Pa evo ovako, udžbenici, prošle godine izašao zakon o udžbenicima. Ove godine su škole do polovine aprila imale da prođu nastavnička, odnosno stručna veća, pa nastavnička savjet roditelja, učenički parlament, da daju mišljenje za to. Dobro. Nastavnici su imali mogućnost da odu u škole. Bile su škole u Beogradu koje su svaka školska uprava je dala škole, gde nastavnici mogu da pogledaju sve udžbenike izdavače koji su za taj njihov predmet i daju onda predlog 3 predloga za udžbenike. Znači prvi, drugi, treći kriterijum. Uz obrazloženje. Nakon toga, taj obrazloženje svi škole, mi smo popunjavali tu neku elektronsku aplikaciju, ministarstvo je izdalo katalog koje škole ispunjavaju, odnosno koji izdavači ispunjavaju 5% zastupljenosti teritorijalno cele Srbije. I ukoliko je školi, taj, znači prvi izbor izdavač koji nema 5%, ne koristuje Srbiji, mora da biraju drugi, pa treći. I ja se nadam, vidio sam kad su izašli katalozi, kod nas je bila situacija samo da, mislim, jedan ili dva izdavača nisu bila u tih 5%. Kao neki cenzus, da kažemo tako da ga nazovemo. Znači, ko nema 5%, ne može se izabere. Nakon toga sve to prošla odluka, pa da, prilike 5% zastupljenosti Srbije. To je neka magična cifra, ajmo. I sad, pa nakon toga se izašao dopis ministarstva za besplatne udžbenike. Ove godine imaju pravo da apliciraju samo roditelji koji koriste socijalnu novčanu. Oni. Tako je, za njih su predviđeni i smatram da je to, kažemo, fair i korektno. U obavezi da posle vraćaju te udžbenike? To sad još detaljne informacije nije još detaljno. Direktore, ajmo sad malo da se pozabavimo, pre svega ajmo republičko takmičenje rezultati učenika. Ja moram to da krenem od pozadi, zato što mi se čini da je to možda najvažnije. Pa da ne bude onaj vaš uvod. Evo mi, kaže, bilo je situacija, kaže, a vaša škola samo marketing. Možda ima marketinga. Ali za nas to je neki rezultat. Ja se izvinjam. U kom smislu? Pa ne znam to kao kako oni to. To što ja pozovem ponekad da nekog. Pa da li je to marketing, eto, možda i jeste. Ne, ovo su. Ali mi smo u obavezi da stavimo to godišnji plan za škole aktivnosti u okviru marketinga. Ali mi ja volim da. Ako je marketing rezultati učenika, rezultati načina, odnosno načina na bavljenje tim učenicima, ako je marketing to što škola doživljava procvat i prosperitet i što je za primjer, onda jeste marketing. Da. Konzumirajte osnovnu školu Ivo Andrić 3 puta dnevno, ako možete, ako ste u prilici. Evo. Je li to marketing? Dogovorili smo se. Hajmo i imam još jedan. Ivo Andrić, škola koja uvijek daje više. Više od škole, to nam je moto. Jeste vi to zaslužili? Više od škole. Više od škole, to nam je moto. Više? Više od škole, ja znate. Jeste vi to zaslužili? Znate te, šalim se, direktor, izvinite, ja se malo se šalim. Uzet ćemo vas za PR ako možete. Hoćete? Da, slavno, lepo mi je, dogovorili smo se.
To je škola koja daje uvek više. To nije loše. Ajde ovako, a to inače stalno se to vrti, taj slogan. Završite, molim vas. Pa je ovako, da. Dolaze nam ti razni, imali smo eksterno vrednovanje rada škole, ocjenili smo najvećem ocjenom. Mi smo bili izabrani 4 škole od strane Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja, kada je bila poseta Evropskog inspektorata, znači dolaze ljudi iz cijele Evrope da vide naše škole. Znači, naše su prepoznali kao tu školu. Ono što je meni negde rezultati završnog ispita, jako dobri već godinama iznad proseka u opštini, najbolje i tako dalje, da sad ne ispadne kako to mi sami sebe reklamiramo. Ove godine smo imali 52 učenika koji su ostvarili plasman republičke takmičenja. Osvojili smo 52. 3 zlatne, 2 srebrne, 10 bronzanih diploma i 37 pohvala za učešće. Evo sad učenik se vratio, Aleksa Seković, moram priliku da ga pohvalim, sa nastavnicom Leposavom Lješević, bili su u Lio di Jesolo na međunarodnom takmičenju iz engleskog jezika, on je 5. razred, HIPO se zove, HIPO Competition. Osvojio je 3. nagradu, učestvovalo je 6 zemalja iz ovog dela regiona, či Italija, tako da sjajan je, stvarno sjajan djece imamo, znači imamo prve nagrade, ali nije to samo jedan predmet, ja ću reći, znači nagrade iz engleskog, nagrade iz ruskog jezika, prvo i drugo mesto, nagrade iz srpskog, drugo i treće mesto, nagrade iz matematike, 2. i 3. mesto, republička takmičenja pričamo, iz fizičkog plivanja, iz fizike, 3. nagrada, znači stvarno su djeca, ja sam rekao da ne zaboravim, eto da ispadne, da. Evo ovako, pošto ne očigledno nećemo stići sve da pročačkamo sve te teme, ali da li se slažete da na samom kraju godine skupite tu decu, da ih dovedemo ovdje u studio, da ih pokažemo, da malo porazgovaramo sa njima, da ih predstavimo ljudima, roditeljima, drugim roditeljima, mislim, regionalno, da se upoznaju malo sa nama ovdje, da im na neki način dodamo tu vrstu priznanja, da ih na neki način, direktan način promoviš. Ja se slažem s vama i još jednom se zahvaljujem što ste vi jedni, da kažem, slobodno da retki koji promovišu dobre stvari, znači, promovišete uspeh, ne samo naše škole i drugih škole, vidim dolaze i drugi gosti obrazovanja, baš sa Dušana Pečića smo vašim gostom, smo stvarili saradnju, bio je kod nas gost književnik u školi. Znači, napravljena je jedna priča i meni je jako drago što mi smo planirali djecu da vodimo u Beli dvor, da je nagradimo jedan, evo, iznenađenje za njih, jedan zajednički izlet, a ovo bi njima više značilo jer oni vole da budu na televiziji. Da dođu ovde i uz hor. Jel ima Horić? Ima Horić, ali je mnogo veliki. Došli smo do vesti, došli smo do kraja današnjeg druženja, a samo do kraja današnjeg druženja. Dogovor važi tamo negde, kako smo rekli, 14. jun dan pre, pa tu negde da se dogovorimo, da to bude krunisano, evo jednom ovakvom priču. Mi ćemo se rado odazvati vašem pozivom. Deco, čuli ste direktora, čuli ste mene, gledali ste ovu televiziju i svima vama želim da se lepo provedete do kraja dana. Sutra se ponovo družimo, sutra je onaj lepi dan petak. Kada ide vikend.